Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program i petak. Pored ovog danas, do kraja godine ostao nam je još samo jedan petak. Sve više se osjeća i ova novogodišnja atmosfera, ali kao da nam nešto još nedostaje, možda poneka pahulja, jel? I ovaj jutarnji program otvaraju, naravno, naši reporteri. Naša Nataša Bošković počinje dan u tramvaju, Branko Stevanović nam se javlja iz Čačka, a sa nama je i Sandra koja zna kako vreme nas očekuje danas. I evo, za početak, naravno, počinje Nataša. Ona je ovoga jutra u tramvaju, ali ni nalik onom koji svakodnevno vozi Beograđane. Ovaj tramvaj prevozi putnike samo nekoliko sati dnevno, a na šinama će biti za nešto manje od sat vremena. Nataša, o kakvom tramvaju je reč? Dobro jutro. Opštini već novogodišnji kruži gradom po 3 sata dnevno, pre i posle podne. U njemu se čuje muzika, ovoga puta je nešto tiše zbog našeg uključenja, ali ovde može mnogo toga da se sazna. Naprimer, da i danas počinje Beogradski novogodišnji festival. Mi ga svi jako dobro znamo kao novogodišnji vašar. 70. godina prošlog veka pod kupolama Beogradskog sajma dolazila je gotovo cela Jugoslavija, što ćete sada videti i na našim snimcima iz arhive radiotelevizije Srbije. Ovde je dnevno, na Beogradskom sajmu, dnevno je bilo i 100.000 posetilaca dnevno, najviše subotom. Mnogi su mnogo više para ostavljali u Luna Parku nego na tezgama. Ove godine organizatori uz besplatan ulaz obećavaju i bogate sadržaje, novine, pre svega klizalište i mali hipodrom. I da se vratimo u tramvaj, prethodnih dana Beograđani nisu želeli da uđu u ovaj tramvaj i gledali su ga sa čuđenjem. Nema potrebe, on saobraća od Banovog brda do Kalemegdana i odvešće vas upravo tamo gde ste pošli, možda baš i do Beogradskog sajma. A ima vremena i da se upoznamo sa redom vožnje tramvaja do kraja januara. Dušice? Da, Nataša, iza tebe, hvala. Kako je u čačanskom kraju, Branko, imali mraza ili možda magle? Dobro jutro. Dobro jutro iz Čačka. Pa jutro se temperatura u Čačku prema nekim nezvaničnim merenjima spuštala i do minus 5 stepeni Celzijusove skale, ali u toku dana bit će toplije, bar tako meteorolozi kažu. Svi putevi u čačanskom kraju su prohodni, uključujući i Ibarsku magistralu, ali za ovu saobraćajnicu kao i za Ovčarsko-Kablarsku klisuru u blizini Čačka uvek preporučujemo vozačima da obrate pažnju i prilagode vožnju uslovima na putu. Trenutno nema gužve u saobraćaju, ali u popodnevnim satima mnogi će ka Zlatiboru, pa su moguće i gužve. Posle ovih servisnih informacija da kažemo da Čačak danas obeležava Dan grada, ali o tome nešto više u nastavku jutarnjeg programa. Dušice. Hvala, Branko, za početak. Eto, čuli smo o vremenu u Čačku. U Beogradu trenutno nula, na Koponiku minus 5. Da li je tamo i najhladnije? Dobro jutro, Sandra. Dobro jutro, dušice, tebi i svim gledocima. Hladnije jedino je u Sjenici, gde je minus 13 stepeni. Ipak, kažu prognostičari da će tokom dana biti i sunčanih perioda. Jutro se u većem delu zemlje bilo vedro, nešto više oblaka bilo je u severnim, jugoistočnim i zapadnim krajevima. Ovo je temperatura izmerena u prethodnom satu. Rekli smo, najhladnije je bilo u Sjenici, najtoplije u Subotici, gde je plus 2 stepena, u ostalim krajevima temperature oko nule ili malo ispod nultog podeljka. Tokom dana biće sunčanih intervala, temperatura će biti u intervalu od 4 do 8 stepeni. U Beogradu malo umereno oblačno, biće i pomalo sunca, najviša dnevna temperatura 5 stepeni, duvaće slab vetar promenljivog pravca. Narednih dana temperatura će biti u manjem porastu. U ponedeljak možemo očekivati i 10 stepeni, ali će jutra i večeri biti veoma hladne. Zato je bitno slojevito da se oblačite, a u subotu je ponegde moguća i sasvim slaba kiša. Prema nekim najavama, sneg se očekuje tek 1. januara 2016. godine, a što se tiče planina, bit će ga i ranije. Dušice? Hvala, Sandra. Ako ovaj petak počnete sa nama, saznaćete.
Zašto je dolar od početka godine porastao čak 13%? Da li će to povećati cenu zajmova za biznis i potrošače ili možda javni dug Srbije? I šta će se sve u svetskoj ekonomiji dešavati posle povećanja kamate Američke centralne banke za 0,25%? Sabiramo sportske rezultate ove godine, ali uspešne sportske prenose RTS-a i najavljujemo olimpijsku godinu. Telekom je jedna od najprofitabilnijih kompanija u Srbiji i ostaće u našem vlasništvu. Šta to znači za zaposlenu u Telekomu? Kako će se domaća kompanija pozicionirati na sve jačem domaćem tržištu? Košarkaši Crvene zvezde Telekom večeras bio odlučujuću bitku za plasman u top 16 Evrolige. Otkrivamo, mogu li crveno-beli da pobede Bajern i kakvi su planovi kluba sa Malog Kalemegdana? A pred kraj emisije upoznajemo vas sa pravim gitarskim draguljem iz Zenice, koji svira sve, od sevdaha preko klasične muzike do džesa. I započinjemo i ovo jutro muzikom. Dobro jutro!